Dame i gospodo narodni poslanici, nastavljamo sa radom i molim vas da na samom početku utvrdimo kvorum. Obzirom da kolege, samo trenutak, naravno, da kolege ukazuju da je ubačena nečija kartica, da poslanik nije prisutan, ja vas molim da još jednom utvrdimo kvorum. Kolege signaliziraju da u sali svakako imamo dovoljan broj poslanika, ali nešto nije u redu. Čemu nervoza? Čemu nervoza? Polako. Evo, utvrdit ćemo, ne, naprotiv, obzirom da kolege sada signaliziraju da neke kartice nisu učitane, ja vas molim da još jednom utvrdimo kvorum.
Slušam se. Obzirom da mi iz tehničke službe signaliziraju da je u sali prisutno 128 poslanika, a da nemamo mogućnost da to utvrdimo elektronski, opet ste previše nervozni. Shodno članu 88 stav 8 predlažem da ako sistem za elektronsko glasanje nije u funkciji, o čemu predsednik Narodne skupštine, u ovom slučaju predsedavajući, obaveštava narodne poslanike, kvorum se utvrđuje prebrojavanjem narodnih poslanika. Dakle, predlažem da kvorum utvrdimo prebrojavanjem narodnih poslanika. Zahvaljujem. Molim tehničku službu da obavi prebrojavanje.
Dame i gospodo narodni poslanici, shodno članu 88 stav 8, utvrđeno je da je u sali prisutno 131 poslanik, tako da imamo kvorum za nastavak rada. Takođe, želim da vas informišem, zbog određenih tehničkih problema koje imamo kada je reč o elektronskom sistemu, da ćemo shodno članu 125 o svakoj dopuni glasati javno. Dakle, član 125 Poslovnika predviđa takav vid i način izjašnjavanja. Narodni poslanik Marinika Tepić na osnovu člana 92 Poslovnika Narodne skupštine predložila je da se dnevni red sednice dopuni tačkom Predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o zabrani manifestacija neonacističkih ili fašističkih organizacija i udruženja i zabrani upotrebe neonacističkih ili fašističkih simbola i obeležija, koji je podnela Narodnoj skupštini 25. oktobra 2016. godine. Da li se narodna poslanica Marinika Tepić javlja za reč? Hoćete, molim vas, ponovo se prijavite samo. Ja bih vas najpre molila samo da nam date obrazloženje kako tehnička služba i ovaj sistem ne radi kada treba da se utvrdi kvorum, a sada kada sam se ja prijavila za reč radi. Samo molila bih elementarnu informaciju. Drugo, utvrđujemo, odnosno pokušavamo da utvrdimo dnevni red od 11 časova jutros, ali ključne minute, odnosno prethodnih 30 minuta, pola sata su građani Srbije propustili da vide prilikom utvrđivanja dnevnog reda. Koleginice Tepić, nikada niko nije prekinut, ne možete me, ne prekidajte me dok obrazlažem dnevni red. Izvolite. Dakle, ovo je jedan od više od stotinu predloga zakona koje opozicija traži da se stave na dnevni red i to se uporno ne dešava u prvom redu, zato što kasnimo već pola sata, iako sat i po vremena niste imali kvorum, ni dodatnih pola sata vam nije bilo dovoljno. Koleginice Tepić, da li želite da obrazlažete predloženu dopunu dnevnog reda? Dakle, reč je, podsjećam vas, predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o zabrani manifestacija neonacističkih ili fašističkih organizacija i udruženja i zabrani upotrebe neonacističkih ili fašističkih simbola i obeležija. Ja nisam predstavnik tehničke službe, da bih prebrojavao, to radi tehnička služba, a ja se, kada je reč o predsedavanju, isključivo rukovodim poslovnikom, što sam i učinio u nastavku ove sednice. Da li želite da obrazložite predloženu dopunu? Pa uključite me. Naravno da želim da obrazložim i naravno da želim da znam da li postoji dovoljan kvorum za utvrđivanje i izglasavanje predloženih tačaka. Očigledno ne želite da obrazložite. A na početku, koleginice Tepić, pre dva minuta sam saopštio da je u sali prisutno, shodno članu 88, stav 8, da je prisutno 130, da je prisutan 131 poslanik. Izvolite. Dakle, takođe, shodno članu 88 Poslovnika, narodni poslanik ima pravo u svakom trenutku da traži utvrđivanje dnevnog reda. Ja, naravno, neću zloupotrebiti tu odredbu Poslovnika, ali imam opravdanu sumnju da neophodan kvorum postoji za dalje odlučivanje. Krenula sam da obrazlažem zašto, zato što od 11 sati jutro sedim ovde, pao vam je kvorum u neposredno pre 2 sata, imam opravdanu sumnju da postoji kvorum u ovom trenutku. Da li želite da obrazložite predlog? Utvrđivali ste kvorum bez... Ne želite, zahvaljujem. Narodna, da li želite da se... Samo trenutak, molim vas. Pošto obzirom da Narodna skupština mora da se izjasni o vašem predlogu, stavljam ovaj predlog na glasanje i predlažem da se izjasnimo shodno članu 125 Poslovnika stav 2 Narodne skupštine Republike Srbije dizanjem ruke. Ko je za? Ovo je strašno. Molim tehničku službu da prebroji. Protiv? Protiv?
protiv 1, uzdržanih? Nema. Molim vas da mi dostavite rezultate glasanja. Jedanaest za, niko protiv, uzdržan 1. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj predlog. Narodni poslanik Marinika Tepić, na osnovu člana 92 Poslovnika Narodne skupštine, predložila je da se dnevni red sednice dopuni tačkom Predlog zakona o dopuni Krivičnog zakonika, koji je podnela Narodnoj skupštini 24. novembra 2016. godine. Da li narodni poslanik Marinika Tepić želi reč? Izvolite. Naravno da želim reč i naravno da želim da date egzaktne podatke narodnim poslanicima. Nemojte se sprdati sa Narodnom skupštinom. Izostavili ste podatak koliko poslanika nije pristupilo glasanju. Glasa se o mojim predlozima zakona za dopunu dnevnog reda. Ja želim da znam, imam pravo da znam koliko poslanika nije pristupilo glasanju. Želim svaku stavku koju inače dobijemo u elektronskom sistemu da znam koji je brojčani rezultat, odnosno ishod glasanja. I nemojte se šegačiti. Ja vas molim da nam, ako već idemo prebrojavanjem, da prebrojavate sve. Ili prozivkom. Obrazložit ću dalje svoj predlog zakona, iako sam čekala od jutros od 11 sati i 2 sata pokušaja da utvrdite kvorum. Dakle, tražim izmenu, odnosno dopunu Krivičnog zakonika, koji je inače menjan prošle godine i ličilo je da će neke odredbe imati smisla, kao što je novi član Krivičnog zakonika kojim je kažnjivo, odnosno krivično delo negiranje ratnih zločina i genocida. Međutim, kao i sve ostalo što zakonopisac u ovom trenutku radi, poslanička većina Srpske napredne stranke, odnosno samo presvlači nešto u šta ne veruje i za čega ne stoji, isti je slučaj sa ovim krivičnim delom, zato što je on izostavio presude najvažnijih sudova koji se odnose na našu zemlju, a to je Haški tribunal i Međunarodni sud pravde. Dakle, krivičnim zakonikom ste vi ovde uveli da je krivično delo, odnosno kažnjivo negiranje genocida i ratnih zločina, a onda ste to odredili da se odnosi samo na presude domaćih sudova, dakle sudova u Srbiji, Međunarodnog krivičnog suda. Što znači da bi eventualno genocid izvršen u Ruandi bio kod nas krivično delo ukoliko bi ga bilo ko negirao. Ovom dopunom ja tražim da se naročito međunarodni sudovi koji su se bavili ratnim dešavanjima i posljedicama ratnih dešavanja na prostoru bivše Jugoslavije, kao i Međunarodni sud pravde, smatraju, kao što to biva u međunarodnom pravu, jednakim kao i svi drugi sudovi, i to što su oni ad hoc sudovi ne stavlja van snage ili ne anulira ove pravnosnažne presude, već je razlika jedino u trajanju tih sudova. Dakle, ovi što su privremeni i ovi koji su trajni. Tako da vas molim da ako imalo pameti ima ovde i ako iko ko je bio zakonopisac i ko je digao ruku za izmenu ovog krivičnog zakonika stoji za toga za što je glasao, treba da razume da je ova dopuna jedino pravo rešenje, a sve ostalo je zamazivanje očiju i alibi međunarodnoj zajednici da se je li Bog zna kako Srbija odredila prema negiranju genocida. Koleginice Tepić, pre nego što pređemo na izjašnjavanje o vašoj predloženoj dopuni, određujem pauzu od 10 minuta. Želim da tehnička služba proveri još jednom ispravnost elektronskog sistema. Nakon toga nastavljamo sa radom. Dame i gospodo narodni poslanici, nastavljamo sa radom. Nakon pauze od 10 minuta dobio sam informaciju od tehničke službe da elektronski sistem funkcioniše. Ishodno tome, želim da na samom početku najpre utvrdimo kvorum. Thank you.
Poštovani narodni poslanici, nastavljamo sa radom. Molim službu Narodne skupštine da prebrojavanjem utvrdi prisutnost narodnih poslanika. Konstatujem da u skladu sa članom 88. Poslovnika o radu Narodne skupštine Republike Srbije u sali prisutno 130 narodnih poslanika. Nastavljamo dalje sa radom. Stavljam na glasanje predlog. Stavljam na glasanje predlog da se dnevni red Narodne skupštine dopuni predlogom zakona o dopuni Krivičnog zakonika. Molim službu Narodne skupštine da u skladu sa članom 125 stav 2. Izjasnit ćemo se dizanjem ruke. Ko je za? Ko je protiv? Uzdržanih? Molim da mi služba Narodne skupštine dostavi rezultate glasa. Jedan je bio za, nikoga nije bilo protiv, jedan uzdržan, nastavljamo dalje sa radom. Narodni poslanik Marinika Tepić na osnovu člana 92. Poslovnika Narodne skupštine predložila da se dnevni red sednice dopuni tačkom predlog zakona izmenama zakona igrama na sreću, koji je podnela Narodnoj skupštini 12. oktobra 2016. Je li to neko tražio po poslovniku?
Nataša Jovanović po Poslovniku. Gospodine Arsiću, prekršili ste član 130 i to više stavova. Dakle, vi ste odlučili, pošto ste videli da elektronskim sistemom ne možete već više od 2 sata da obezbedite kvorum, da primenite član 130 i vi ste bili lično taj inicijator. Videla sam da ste prilazili ljudima iz tehničke službe, dolazili do tadašnjeg predsedavajućeg, a onda tako kao neko ko smatra da poznaje dobro Poslovnik i da može da spasi celu situaciju i da se proslavi, što vam naravno neće poći za rukom, prekršili član 130. Ako ste već sve to hteli da uradite, vi ste, gospodine Arsiću, morali, prvo ste sami sebe stavili tu ulogu koja vam nije bila dodeljena u tom trenutku, jer mogla je da predsedava i gospođa Radeta, koja bi ustanovila da je elektronski sistem apsolutno ispravan i da vi nemate dovoljan broj poslanika. Vi to niste uradili, već ste primenili član 130, a vi ste bili u obavezi da pitate da li neka poslanička grupa želi da odredi svog predstavnika prilikom glasanja prebrojavanjem. Vi to niste uradili, već ste kao muve zunzare trčali s jednog mesta na drugo, pa su se vaše pojedine kolege usudile da broje nas i prebrojavaju, da nam prilaze, upiru prst u nas, kao i ljudi iz stručnih službi. Ja vas molim, gospodine Arsiću, da vratimo nivo i dostojanstvo Narodne skupštine Republike Srbije na način kako to propisuje Poslovnik o njenom radu, a ne da izigravanjem nečega što ne postoji, odnosno kvoruma koji se utvrđuje na način na koji ste vi nagovorili i Martinovića i ostali iz vaše poslaničke grupe da nastavite da predsedavate. Dakle, taj vaš ton, tako sad osion, i vi ste veliki Veroljub Arsić, pazi, pa ćete vi nama da kažete da li mi imamo kvorum ili nemamo. Nemamo ga i vi to vrlo dobro znate primenom elektronskog sistema. Koleginice Nataša Jovanović, vi niste bili u sali, kako znate šta sam ja radio? Gledali ste na prenosu, dobro. Imate pravo i ako želite, možete da... A želite da se Skupština u danu za glasanje izjasni o povredi Poslovnika? U redu. Samo trenutak. Nemam ja ništa protiv, odredite po jednog ko hoće, izvolite. Ko će ispred vaše poslaničke grupe da broji? Neće niko, pa što ste onda predložili? Hoće neko ispred neke poslaničke grupe iz opozicije? Samo polako. Molim vas, evo, predlagač ne želi. Jer želi neko da sa ovim ženama prebrojava? Da, nema toga, da. Jer tako veliki baš problem nastao. Da.
Znači, moje pitanje je vrlo jasno da bi prešli dalje. Da li neko želi, ovde niko ne želi da učestvuje u tome, predlagač ne želi, jer želi neko od vas da prebrojava zajedno sa stručnim službama? Ko je ta osoba? Želite, ne želite, nemojte konsultacije kao da smo ujedinjeni nacijama. Znači ne. Hvala. Izvolite, Marinika Tepić, povreda poslovnika. Zahvaljujem predsednice i nadam se razumnijem postupanju u nastavku sednice i uverena sam da ćete vi to pokazati. Reklamiram povredu poslovnika u članu 88, odnosno onih odredaba koje se tiču utvrđivanja kvoruma. Mi smo u više navrata, pre nego što ste vi preuzeli zasedanje, izražavali sumnju da kvoruma nema. Ispostavilo se da smo bili u pravu, da smo više od 2 sata čekali utvrđivanje kvoruma. Jel mogu da nastavim? Paralelno sa tim imali smo najneprijatnija dobacivanja s druge strane, dakle uvrede, što je ujedno povreda poslovnika u članu 105, kada su nam poslanici pozicije vikali da smo idioti zato što više puta tražimo utvrđivanje kvoruma i onda smo mi idioti, a druga strana je u redu što 2 sata ne može da obezbedi kvorum. Dakle, ja vas molim da privedete redu nastavak ove sednice. Meni je u interesu, recimo moji predlozi za dopunu dnevnog reda su upravo u toku, ali vas molim da to bude onako kako poslovnik nalaže. Imali smo nekoliko puta informaciju da elektronski sistem ne radi. Ja sada dogovorim, on radi. To se desilo u prethodnoj seriji. Nije radio dok se utvrđivao kvorum, a kada je trebalo da govorim i da uzmem reč, on je radio. Objasnite mi, molim vas, ili nek vam objasni neko iz tehničke službe, da li postoje neki senzori na određene reči koje se izgovaraju, pa za određene rečenice sistem radi, a za određene ne radi. I dužna sam da kažem, da se pitam koliko je zakona utvrđeno na ovaj način bez dovoljnog kvoruma. Lepo, dakle, prekoračili smo povredu poslovnika člana 88, koji stav tačno ili čitao član, ali u skladu, želite da glasamo? Želite? Pa recite tačno koji stav, pošto ovde je piše svašta. Na primer piše da predsednik Narodne skupštine može da odluči da se kvorum utvrđuje prebrojavanjem narodnih poslanika. To niste naveli. Šta ste naveli da znam da odgovorim? Stav 5. Postojanje kvoruma se utvrđuje primenom elektronskog sistema na taj svaki udužan da se identifikuje prilikom ulaska u salu. Ubacivanjem, znači, ne odnosi se na ovaj slučaj prilikom ulaska u salu. Tako da ja smatram da nije prekršen poslovnik, vi kažete da i pitam vas da li želite da to verifikujemo glasanje. Da, hvala lepo. Tako je, sad ću upotrebiti taj stav. Ako sistem nije u funkciji, o čemu predsednik obaveštava narodne poslanike, kvorum se utvrđuje prebrojavanjem narodnih poslanika. Šta je tu sad prekršeno? Ništa. I sad ja koristim stav 8 i molim službe da počnu da prebrojavaju. Prisutno. Tišina. I nemojte više da... Tako je. Neko mora da vodi parlament. Ne može da vodi 250 ljudi parlament. Ni firmu ne može da vodi jedan čovek. Znači, dogovorite se šta hoćete. Sad kad vidite da prelazimo na prebrojavanje, sad se smejete. Izvolite, traženo je da se prebroji član 88. Molim mir, tišinu da bi mogli da uradimo naš posao. A namera opozicije je sasvim jasna, već sledeća sednica. Evo, nisam bila tu, nisam bila problem ja. I opet ne valja. I budite ljubazni, službe da zatvore salu, da možemo da radimo. Molim se. Znači, svako ko je unutra, prebrojite i onog poslanika koji stoji u sali.
134 bez poslanika koji drži ruku, ne znamo jer u sali, nije u sali. Pola jeste, pola nije. 134, imamo kvorum, nalazimo dalje, radimo dalje. Poslanica Marinika Tepić predložila se dnevni red sednice dopuni tačkom predlog zakona, izmenama zakona o igrama na sreću. Izvolite, glasanje. Prelazimo na glasanje. Recite. Molim da prebrojite ko je za, ko je protiv i ko je uzdržan. Ko je za? Niko. Ko je protiv ovog predloga? Jedan. Ko je nisam ja da prebrojavam, zato imamo zaposlene ovde iz službe. Ko je protiv, ko je uzdržan? Recite mi rezultate. Jedan za, nema protiv, nema uzdržani. Konstatujem da Skupština nije prihvatila ovaj predlog. Poslanica Marinika Tepić predložila je se dnevni red sednice dopuni tačkom predlog zakona o izmenama zakona o finansiranju lokalne samouprave. Izvolite, Marinika Tepić. Evo, zahvaljujem, sad opet sistem radi. Stvarno je čudno. Dakle, ovim zakonom smatram da opštinama i gradovima, iako najvećim brojem njih upravljaju vaše kolege i to na najneodgovorniji način, smatram da najsigurniji deo prihoda koji je centralizovan i oduzet opštinama i gradovima, to je deo od poreza na zarade krajem prošle godine, da su one ne samo oštećene, nego da i dovode u zabludu stanovnike tih opština i građana, i naravno sve stanovnike Republike Srbije, time što ostavljaju u amanet budućim generacijama ogromna zaduženja. Ministarstvo je i vlada kao predlagač prošle jeseni, kažem, oduzelo opštinama i gradovima najsigurniji deo prihoda, ponoviću, deo prihoda od poreza na zarade, slila ih u svoju centralnu kasu i centralni budžet, ostavila opštine i gradove sa mnogo manjim prihodom nego što su imale po ovom osnovu i dovela u situaciju opštine i gradove da uzimaju kredite, da se zadužuju svaka pojedinačno sa više stotina miliona dinara. Ako krenemo od mog Pančeva, Zrenjanina, Niša, Niš je u milionskim iznosima, Evara se zadužio, i to za poslove koji spadaju u redovne aktivnosti, kao što je održavanje ili krečenje škola ili, na primjer, domova zdravlja, što je u osnovnoj nadležnosti jedinica lokalne samouprave, odnosno opština i gradova. I vi ste ovim centralističkim potezom, oduzimajući najsigurniji deo prihoda opštinama i gradovima, odlučili da bolje napunite centralni republički budžet u Beogradu, a oštetili ste time najniže nivoe upravljanja opštine i gradove bez prihoda, da bi se njihove uprave dodatno zaduživale za ono za što imaju dovoljno sredstava od ovih prihoda koji ste im oduzeli. I sad ja ne znam da li je, na primjer, Aleksandar Vučić, kada je davao obećanje da će okrečiti i urediti sve domove zdravlja i škole u Srbiji, davao zapravo obećanje bankama kod kojih su se opštine i gradovi zaduživali, ili građanima, jedino što ih je onda lagao i obećao im je da će imati dodatni kredit, dodatni teg oko vrata i dodatni problem će imati njihova deca i unuci kada budu trebali da vraćaju kao poreski obveznici te kredite koje su gradonačelnici i predsjednici opština uzeli za redovne aktivnosti, dakle ne za preko potrebne ili bespotrebne stvari, nego za održavanje elementarnih obrazovnih i zdravstvenih ustanova. Hvala. Dejan Radenković, u sistemu onako ili povreda poslovnika? Greška. Dobro. Evo, obrisat ću list. Ne, rade mikrofoni. To nije isto, koleginice. To nije isto davati reč mikrofonom i ovo što koliko sam razumela sve, ne radi. Znači, stavljam na glasanje predlog poslanice Marinike Tepić. Ko je za? U skladu sa članom 88. Ko je za? Dizanjem ruke, tu su službe.
Sećate se vremena u Narodnoj skupštini Republike Srbije u onoj drugoj zgradi, tako se prebrojavalo. Biće sve u redu kada završimo ovaj deo posla, napravit ćemo pauzu i do ujutru će i to raditi, pretpostavljam. 12 za, ko je protiv, ko je uzdržan, zaključujem glasanje i saopštam, čuli ste da je prisutno 134. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj predlog. Pa ne može od 12 da se pretvori u većinu. Malo samozbiljnosti. Narodni poslanik Zoran Živković predložio da se dnevni red sednice dopuni tačkom predlog zakona o dopuni zakona o vladi. Želite reč? Izvolite. Nije ovde složeno čim vas dođe do vas, dobit ćete. Ja se javio, samo kažete koji zakon, pošto nisam čuo. Jel 9? Predlog zakona o dopuni zakona o vladi. O vladi. O vladi. O vladi. Pošto to ne ide redom, znači to je zakon koji se predlaže, zakon o vladi, da se svi kandidati za ministre pre izbora za članove vlade podvrgnu lekarskom pregledu koji inače prolaze svi ljudi koji se zapošljavaju u javnom sektoru, bilo da su to institucije administracije, bilo da su to javna preduzeća ili neki drugi. Znači, da pročitam precizno, znam da vas to jako interesuje i da imate punu pažnju prema tome, znači da se iznad člana i član 11 menjaju i da glase zdravstvena sposobnost, nespojivost i sukob interesa. Pa kaže, pre izbora vlade, svaki predloženi član vlade mora Narodnoj skupštini da dostavi lekarsko uverenje o zdravstvenoj sposobnosti za zasnivanje radnog odnosa u državnim organima. Član vlade ne može biti na drugoj javnoj funkciji u državnom organu, organu autonomne pokrajine, opštine, grada Beograda, niti vršiti delatnost koja po zakonu je nespojiva sa dužnošću člana vlade, niti stvoriti mogućnost sukoba javnog i privatnog interesa. Član vlade dužan je da se u svemu povinuje propisima kojima se uređuje sukob interesa pri vršenju javnih funkcija. Ja znam da je ovo jedan opasan predlog izmene zakona, znam da bi duboko povredio osjećanja i osjećaj posebnog položaja mnogih ljudi koji su danas članovi vlade, ali mogu da vam kažem da ima i gorih stvari. Recimo, ovde bi moglo da piše da nijedan član vlade ne sme da ima tetku u Kanadi ili da neki član njegove porodice ima tetku u Kanadi. I možda da bude još gorih stvari. Znači, generalno, svedoci smo, ne samo u poslednjih 5 godina, ali u poslednjih 5 godina intenzivno, da je lekarski pregled neophodan da bismo dobili nosioce vlasti u vladi koji će biti ljudi sa kojima možete da komunicirate na valjan način. Ne opozicija, nego vlast je promenila. Vi kao poslanici vlasti ste promenili mnoge ministre u poslednjih 5 godina, pre svega zato što ste bili nezadovoljni njihovim shvatanjem realnosti, njihovim potezima, njihovim predlozima. I ja ovo i zbog vas danas i zbog opozicije sutra predlažem da ovo bude osnovni uslov preko koga ne može da se pređe, znači da niko ne može da bude izabran ako ne pređe lekarski pregled. Ponavljam, to je urađeno već jednom u srpskoj istoriji kad je formirana vlada Zorana Đinđića. Hvala. Evo ja ću da glasam za ovaj predlog. Stavljam na glasanje predlog. Ko je za? Da, evo ja ga. Jer su tu svi obuhvaćeni. I poslanici, i svi. Aha, to je sledeće. Onda ne glasam. Da. Može, nije elektronski sistem. Da. 18 za, ko je protiv? Ko je uzdržan? Vi ste uzdržani, Boško Bradović, uzdržan. Uzdržani? Ne. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj predlog. Narodni poslanik Zoran Živković predložio da se dnevni red sednice dopuni tačkom predlog zakona izmeni zakona o radu. Izvolite. O radu.
Zakon o radu se isto tiče zdravlja i kaže, u Zakonu o radu, u članu 187. stav 1. menja se i glasi, za vreme trudnoće, porodiljskog odsustva, odsustva sa posla radi nege deteta, odsustva sa rada radi posebne nege deteta i odsustva sa rada zbog privremene sprečenosti za rad duže od 30 dana, poslodavac ne može zaposlenom da otkaže ugovor o radu. Bilo je jako interesantno prozreti zašto je to nekome smešno ovde. Zašto je predlog u kome predlažem da ne može da dobije otkaz neko ko je u drugom stanju, ko je na porodiljskom odsustvu, ko odsustvuje radi nege deteta, radi posebne nege deteta, zbog privremene sprečenosti za rad duže od 30 dana, da ne može da dobije otkaz dok je na bolovanju, ne znam šta je tu smešno. I ne znam koji viši nacionalni interes sprečava većinu u parlamentu da glasa za ovaj predlog. Ko bi izgubio ovim? Ko može da ima negativne posledice zbog toga ako bude usvojen ovaj moj predlog izmene zakona? Ko je taj ko je važniji od trudnica, od zdravlje dece i od zdravlje ljudi koji su silom prilika, ne svojom voljom, dovedeni do toga da budu odsutni sa posla duže od 30 dana zato što su bolesni? Ko je važniji? Je li to neki prijatelji iz nama dalekih, ali prijateljskih zemalja, koji su vam uvek pomagali, ali nikad nismo osetili ništa od njihove pomoći? Ili su to tajni investitori? Ili su to neki koji kopaju pa prave vodu i Beograde na vodi? Ili su to vaši novi prijatelji sa Kosova i Metohije? Ili to neko iz Brisela koga ćete da uplašite nekakim pismima? Neki poštar iz Brisela? Dakle, pozivam vas kao građane Srbije i kao ljude da glasate za izmenu zakona koji će omogućiti da za vreme trudnoće, porodiljskog odsustva, odsustva sa rada radi nege deteta, odsustva sa rada radi posebne nege deteta i odsustva sa rada zbog privremene sprečenosti za rad duže od 30 dana, da poslodavac ne može zaposlenom da otkaže ugovor o radu. To je mera vrednosti da li želimo da Srbija bude zdrava i da sutra bude bolje i toj deci i svima drugima. Hvala na pažnji. Stavljam na glasanje ovaj predlog. Ko je za? Molim da prebrojite. Ko je protiv? Uzdržan? Molim samo tišinu da dozvolite da se prebroji. Nema uzdržanih. Znači, za je glasalo 17, protiv niko, uzdržan niko. Konstatujem da nije prihvaćen ovaj predlog. Zoran Živković, poslanik, predložio. Da, izvolite. Zahvaljujem, predsednice. Ja sam se javila za reč nakon što ste učinili povredu poslovnika, niste mi odmah dalje reč. Niste nam saopštili u skladu sa članom 124, 125 i 126 rezultate glasanja za prethodni zakon koji je predložio gospodin Živković, samo ste konstatovali da zakon nije usvojen. Shvatili ste to glasanje kao šalu, meni se čini da celo ovo zasedanje i sve zakone koje predlažemo shvatate kao šalu, ali poslovnika se obavezuje da saopštite rezultate glasanja nakon svakog glasanja, što vi niste učinili, tako da vas molim da makar nešto upriličite poslovnik od svega što se dešava ovde. Jesam, ali niste čuli, ali pozivam se na član 130 koji kaže da ako se glasa dizanjem ruka, narodni poslanici se prvo izjašnjavaju ko je za, ko je protiv, ko je uzdržan i tako dalje, a nakon obavljenog glasanja saopštava se rezultat glasanja. Znači, za, protiv i uzdržan, ja sam to rekla, bilo je 18 za. Da li želite da se glasa o povredi? Hvala.
Narodni poslanik Zoran Živković predložio je da se dnevni red sednice dopuni tačkom Predlog zakona o dopuni Zakona o izboru predsednika Republike. Izvolite, Zoran Živković. Hvala lepo. To je isto iz seta zdravstvenih zakona, zbog zdravlja nacije. Kaže, u Zakonu o izboru predsednika Republike, službeni glasnik taj i taj, u članu 11. stav 3. posle tačke 2. dodaje se tačka 2a koja glasi: lekarsko uverenje o zdravstvenoj sposobnosti za zasnivanje radnog odnosa u državnim organima. I ovaj zakon treba da stupi na snagu 8. dana od dana objavljivanja u službenom glasniku. Naravno, ako je neophodno, a oko toga smo se složili, samo što to je neko pokazao glasanjem, a neko svojom sramotom, da kandidati za ministre moraju da imaju lekarsko uverenje, potpuno je normalno da i predsednik države prođe taj isti tretman, jer on ima malo važniju ili mnogo važniju funkciju nego što je pitanje člana vlade, odnosno ministra. Imamo puno primera u istoriji, ne samo srpskoj, nego u istoriji sveta, u istoriji Evrope, ali i u srpskoj istoriji, da su na čelu države bili ljudi koji ne bi mogli da prođu lekarski pregled iz raznih razloga. Neki se sami prepoznaju, a neki su i deo istorije. Tako da imamo razne ludake koji su bili na čelu mnogih država, pa i države Srbije. I to mora da bude sprečeno. To nije dobro ni za koga. Jer kad je to ludilo na vrhu države, ono se vrlo brzo širi po dubini. I to je jedna vrsta zaraze koja dovodi do raznih stvari, može čak da pokvari sistem za glasanje u parlamentu. Prema tome, vrlo je važno da se borimo i za zdravlje one dece iz prethodnog predloga zakona, i za zdravlje trudnica, i za zdravlje žena na porodiljskom bolovanju, ali naravno i za zdravlje političara. Zašto ih opterećivati time nekim stvarima, nekim obavezama koje su daleko iznad njihovih zdravstvenih sposobnosti? Kad je takva stvar, recimo kad izaberete nekoga ko nije prošao, može da se desi da mu se priviđaju žuti ljudi iz Morave. Može da mu se desi da mu se prividi neki kanal koji spaja dva rečna sliva, jedan crnomorski, drugi egejski. Može da mu se desi različite opasne stvari. I zbog njega samo, i zbog njegove porodice, i zbog njegove partije, i zbog njegovih prijatelja, saboraca, domaćih, stranih, izdanica i ne znam koga već, važno je da sprečimo da nam na čelo države ponovo dođe čovek koji nije prošao lekarski pregled. Ja vas molim da sa tim razumevanjem za budućnost, a i za današnju situaciju, glasate za ovaj predlog zakona. Hvala vam. Stavljam na glasanje ovaj predlog. Ko je za? Ko je protiv? Niko. Ko je uzdržan? Jedan je uzdržan tamo. Zaključujem glasanje, saopštavam: za je glasalo 15, protiv niko, uzdržan jedan. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj predlog. Narodni poslanik Zoran Živković predložio je da se dnevni red sednice Predlog zakona o dopuni zakona o izboru narodnih poslanika. Izvolite. Imam dva predloga zakona koji se tiču izmena zakona o narodnim poslanicima. Jedan se tiče reklamiranja, drugi se tiče zdravstvenog pregleda. Tako da ne znam na koji mislite. Koji je broj? Od 12. januara. Znači, u jednom se menja član 49, a u drugom se menja član 44. Morate mi kažete koji je. Zakon koji ste podneli 12. januara 2017. godine. Druge podatke ovde nemam, čekam da obrazložim. Dobro, onda ću pričati o jednom, pa posle o ovom drugom. Znači, ako je to zakon o dopuni zakona o izboru narodnih poslanika, gde se menja član 44 stav 2 posle tačke 1, dodaje se tačke 1 na koja glasi: lekarsko uverenje o zdravstvenoj sposobnosti za zasnivanje radnog odnosa u državnim organima. Pošto smo se složili da je lekarski pregled neophodan,
i za članove Vlade i za kandidata za predsednika, naravno iz razloga solidarnosti, ali i lične bezbednosti i bezbednosti države, normalno je da takav tretman treba da imaju i kandidati za poslanike. I pošto nas ovde ima najviše, verovatno najveća zastupljenost ljudi koji nemaju odgovarajuću zdravstvenu sposobnost za vršenje svoje funkcije je u parlamentu. Pošto predsednik je jedan, pa on ili je zdrav ili nije, u vladi ima 20-ak ljudi, pa neko je zdrav, neko nije, ali ne može više od 20 da ih bude nesposobno, dok u parlamentu sedi 250 ljudi. I složit ćemo se, iz mnogih situacija koje smo imali i u ovom sazivu i u prethodnim sazivima, da su bile neke pojave koje su govorile o tome da ljudi na jedan, drugi, treći ili peti način očigledno nisu bili zdravstveno sposobni za vršenje svoje funkcije. Neki ne čuju dobro, bez obzira što imaju slušni aparat koji je spolja gledano dobar za to. Neki ne razumeju neke stvari, neki namerno ne razumeju neke stvari. Mnogima se i ovde priviđaju žuti ljudi na Moravi razne stvari. Zato je neophodno da se dobije zdravstveno uverenje, kao za ove ljude koji rade sa nama, koji ovde rade u ovoj službi, bilo kao obezbeđenje, bilo kao kamermani su vratno prošli isto to, vozači, svako drugi prolazi. Zašto da mi kao kandidati za poslanike ne uradimo taj mali napor da odemo u adekvatnu zdravstvenu instituciju i da dobijemo lekarsko uverenje da smo sposobni za rad i za zapošljavanje u državnim organima. Kad bismo do toga došli, mislim da bi situacija u parlamentu bila mnogo mirnija, konstruktivnija i bili bi donošeni bolji zakoni. Hvala. Imali bismo kvorum. Stavljam na glasanje ovaj predlog. Ko je za? Ko je protiv? Ne mora da digne ruku. Ne. Ko je uzdržan? Zaključujem glasanje. Saopštavam, za je glasalo 17 poslanika, protiv niko, uzdržan niko. Konstatujem, Skupština nije prihvatila ovaj predlog. Narodni poslanik Zoran Živković predložio da se dnevni red sednice dopuni tačkom Predlog zakona o dopunama zakona o visokom obrazovanju. Izvolite. Hvala lepo. Mislim da je već treća godina kako ovaj predlog zakona stoji u proceduri i ja uvek kad imam prilike da ponovim to, ponovim i ponovit ću i danas. Kad smo usvajali prošle nedelje, odnosno diskutovali o zakonima o visokom obrazovanju i osnovama obrazovanja i vaspitanja, bio je tu i nadležni ministar pa je rekao da su oni to prihvatili ili da će prihvatiti. Malo je promenjena formulacija, pa je umesto akademske čestitosti korišćen izraz akademski integritet, ako se ne varam. Ali ja mislim da je pravo mesto za te izmene, a to je ono pravo mesto da pored zdravih predsednika, članova vlade i poslanika, znači koji su prošli lekarski pregled, da imamo i među tim funkcionerima, javnim ličnostima i ljude koji se nisu drznuli da prepisuju, kradu, falsifikuju doktorate, diplome i ne znam šta sve se nije desilo u poslednjih 5-6 godina na našoj sceni. Imamo, blago rečeno, sumnjive, ja mislim nesumnjive falsifikate na nivou bivšeg predsednika države, na nivou članova vlade, na nivou poslanika, koji su se kitili raznim titulama kao da su angažovali ovu firmu što kiti Beograd, ali kad zagledate malo bolje, bivši predsednik države je diplomirao u nedelju, neki ministri su doktorirali, a da niko nije čitao to što su oni pisali, pošto je rad bio na srpskom, a niko iz komisije nije znao srpski i tako dalje. Pa je ovaj mali imao doktorat koji je odbijen na jednom fakultetu pa prihvaćen na drugom u istovetnom tekstu. Tako da, jako je prljavo. I ja to zbog vas. Ja sam odavno završio svoje školovanje, ima jedno 34 godine.
Pitajte svog kolegu iz drugog reda, mislim da se zove Stanimirović, pitajte njega gde i kad. To pitajte njega, ja se ne stidim toga, ali zbog vas. Jer vidim kod jednog dela vas još uvek želju da u poznim godinama se drznete da osvojite još neku titulu. Ne može iz treće lige da se postane prvak. To ne može čak ni u fudbalu u Srbiji, a kamoli u politici. Ali manje je važno šta će biti sa takvim ljudima koji imaju takve pokušaje. Mnogo je važnije šta će biti sa Srbijom. Nema sreće u državi gde su prosvetni radnici višak, nema sreće u državi koju vode falsifikatori, prevaranti i lažovi. Hvala. Stavljam na glasanje predlog. Ko je za? Ne. I tako ne bi glasali za mene. Ko je protiv? Ko je uzdržan? Zaključujem glasanje i saopštavam: za je glasalo 15, protiv niko, uzdržan niko. Konstatujem da Skupština nije prihvatila ovaj predlog. Narodni poslanik Živković predložio je da se dnevni red sednice dopuni tačkom Predlog rezolucije Narodne skupštine o priznanju i osudi genocida nad Jermenima počinjenom u Osmanskom carstvu u periodu od 1915. do 1922. godine. Izvolite. Ovo je predlog iz 2015. godine, ali i danas je aktuelan. Polazeći od načela i člana 16. Ustava Republike Srbije, da spoljna politika Republike Srbije počiva na opšte priznatim principima i pravilima međunarodnog prava, imajući u vidu Konvenciju Ujedinjenih nacija o sprečavanju i kažnjavanju zločina genocida, usvojeno na Skupštini Ujedinjenih nacija 9. decembra 1948. godine, imajući u vidu da se 24. aprila 2015. godine navršilo 100 godina od početka genocida nad Jermenima izvršenog od strane Osmanskog carstva u periodu 1915-1922. Imajući u vidu da je preko 20 država, uključujući Rusku federaciju, Grčku, Belgiju, Francusku, Kanadu, Kipar, Italiju, Švajcarsku, Argentinu, Urugvaj, Švedsku, Liban i druge, priznalo i osudilo genocid nad Jermenima izvršen u tom periodu, imajući u vidu da je privrženost Republike Srbije međunarodnim načelima i pravilima o sprečavanju i osude genocida izražen i zakonom o osnivanju muzeja žrtava genocida, kojim je, između ostalog, ustanovljen 22. april kao dan obeležavanja trajnog sećanja na žrtve genocida nad Srbima, Romima i Jevrejima, predlažem rezoluciju Narodne skupštine o priznavanju i osudi genocida nad Jermenima počinjenom u Osmanskom carstvu u periodu 1915-1922. godina. Pre par meseci sam imao sastanak sa ambasadorom Azerbejdžana, koji me obavestio da je u konsultaciji sa nekim kolegama iz drugih poslaničkih grupa dao predlog da se donese, kao što su mnoge države to uradile pre nas, i rezolucija o Nagorno Karabahu. Za one koji ne znaju, to je sukob Azerbejdžana i Jermenije oko te teritorije, nešto što bi na neki način moglo da se poredi sa Kosovom, ne direktno, ali indirektno da. I on nije imao ništa protiv toga što sam ja jedan od predlagača, odnosno danas jedni predlagač ove rezolucije o zločinima nad Jermenima. Ja pozivam kolege da glasaju za ovu rezoluciju, a takođe i ohrabrujem rad na tome da pred nas dođe i predlog rezolucije o Nagorno-Karabahu, znači praktično iz ove države koja je u sukobu sa Jermenijom, i u toj rezoluciji će biti predloženo da se sukob u Nagorno Karabahu reši po pravilima međunarodnog prava, i ja mislim da je to u interesu Srbije. Da se svaki genocid koji je vršen i nad našim građanima i nad Srbima kazni i da isti aršin važi i za nas i za naše žrtve, ali i za svačije druge žrtve, bilo u našem regionu, bilo na nekom drugom delu kugle zemaljske. Hvala vam.
Stavljam na glasanje ovaj predlog. Ko je za? Ko je protiv? Niko. Ko je uzdržan? Nema uzdržanih. Konstatujem da je Narodna skupština nije prihvatila ovaj predlog, jer je za glasalo 14 poslanika, protiv niko, uzdržan niko. Narodni poslanik Zoran Živković predložio da se dnevni red sednice dopuni tačkom Predlog zakona o dopuni zakona o izboru narodnih poslanika. Izvolite. E, to je onaj drugi, koji se bavi reklamiranjem. Ono što je važno, i to smo bili svedoci mnogo puta, znači ne samo na zadnjim izborima, nego na izborima, ja mislim, u zadnjih 10-12 godina, to je da se ogromne pare bacaju za kampanje koje ni po svojim estetskim kriterijima, ni po svojim političkim vrednostima, niti po bilo čemu što bi moglo da se nazove pozitivnim, ne opravdavaju ta sredstva i to vreme. To su preskupe kampanje političkih stranaka koje su tada na vlasti. To je važilo ne samo za ovu koaliciju koja je u poslednjih 5 godina, nego i za neke ranije koalicije, pre 5 godina, i neki su se hvalili koliko su para trošili, i tu se govorilo o desetinama miliona evra. Sigurno je da u Srbiji da postoje mnogo važnije potrebe građana Srbije koji bi taj novac koji se sada baca na te ružne reklame mogao da upotrebi. Da ne govorim o lečenju dece, da ne govorim o popravci škola, da ne govorim i o velikoj akciji sređivanja toaleta po Srbiji od koje je odustao sadašnji predsednik države. Od mnogih stvari je mnogo manje važno to da se neki lideri stranaka slikaju ovako ili onako u Photoshopu ili bez Photoshopa. Zato predlažem da se u članu, da se posle člana 49 u ovom zakonu doda član 49a, koji bi glasio: zabranjeno je iznajmljivanje termina u svim elektronskim medijima koji se emituju na teritoriji Republike Srbije podnosiocima izbornih lista za prenošenje predizbornih skupova, političkih poruka i reklama. Ovo ne bi smanjilo mogućnost građana da se upoznaju sa političkim programima, jer te reklame im inače ne pomažu da shvate političke programe, naprotiv, nego je prava stvar su duel emisije u kojima vi ne želite da učestvujete, posebno predsednik vaše partije. Da vas obavestim da predloženo zakonsko rešenje koje zabranjuje televizijsku reklamu političkih stranaka i lista je primenjeno u zakonima u Velikoj Britaniji, Holandiji, Švedskoj, Norveškoj, Francuskoj, Nemačkoj, Irskoj, Španiji i još nekim zemljama, a te zemlje sigurno moramo da nazovemo demokratskim zemljama gde se poštuje parlamentarizam i pravo građana na informisanje. Prema tome, ako tamo može da ide kampanja bez reklama preskupih i ružnih na televiziji, ja sam siguran da to može da se desi i u Srbiji, a da taj novac bude iskorišćen za jednu od 1000 stvari koje su neophodne građanima Srbije danas. Hvala. Stavljam na glasanje ovaj predlog. Ko je za? Prebrojite, molim se. Ko je protiv? Jedan. Uzdržanih. Zaključujem glasanje, saopštavam: 13 za, protiv 1, uzdržanih. Konstatuje da Skupština nije prihvatila ovaj predlog. Narodni poslanik Dušan Milisavljević predložio da se dnevni red sednice dopuni tačkom Predlog zakona o dopunama Zakona o srednjem obrazovanju i vaspitanju. Da li želi reč? Nije tu. Stavljam na glasanje ovaj predlog. Ko je za? Šest, sedam. Ko? Deset. Ko je protiv? Ko je uzdržan?
Zaključujem glasanje. Za je glasalo 10, protiv niko, uzdržanih niko. Konstatujem da nije prihvaćen ovaj predlog. Poslanik Dušan Milisavljević predložio da se dnevni red sednice dopuni tačkom Predlog zakona o dopunama Zakona o osnovnom obrazovanju i vaspitanju. Stavljam na glasanje ovaj predlog. Ko je za? Ko je protiv? Ko je uzdržan? Nema. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 10, protiv niko, uzdržan niko i konstatujem da nije prihvaćen ovaj predlog. Da, izvolite. Boško Obradović. Morate se prijaviti ako želite reč. I ubaciti karticu. Boško Obradović. Hvala predsedavajuća. Pozivam se na član 88 Poslovnika o radu Narodne skupštine i poslednji 9. stav koji kaže: ako predsednik, odnosno ovlašćeni predstavnik poslaničke grupe izrazi sumnju u postojanje kvoruma utvrđeno prebrojavanjem narodnih poslanika, može da zatraži da se kvorum utvrdi prozivkom narodnih poslanika, o čemu Narodna skupština odlučuje bez pretresa. Dakle, mi zaista izražavamo sumnju, a nema razloga da sumnjamo da vlast nema kvorum za održavanje prvog redovnog jesenjeg zasedanja. Dakle, zaista smatram da treba da otklonimo tu sumnju. Nemoguće je da elektronski sistem radi za sve drugo, izuzev za utvrđivanjem broja prisutnih u sali. Dakle, ili da onda prozivkom zaista utvrdite da li imate kvorum, ili da ne znam na koji drugi način sprečimo tu sumnju u javnosti, da zaista pokušavate da vodite skupštinu, a da nemate elementarne uslove, to jest da nemate većinu potrebnu za utvrđivanje dnevnog reda i početak redovnog zasedanja. Dakle, vrlo dobronamerna kritika u usmeravanje vaše pažnje na to da prozivkom zaista potvrdimo da ima više od 126 narodnih poslanika vlasti, jer će ostati neprestana sumnja da vas nema 126, a onda skupština ne može po tim uslovima da radi. Hvala. Ovo je klasično zloupotreba povrede poslovnika, pet puta već utvrđio na ovaj način na koji ste vi tražili. Da, pet puta je već utvrđio. Da. I mogu da odgovorim ili ćete vikom da zamaglite suštinu današnje opstrukcije? Znači, ne, mogu i ja nešto kažem. Ajde. Znači, ne govori se ajde, nego ili saslušate ili ne saslušate predsednika ili predsedavajući po poslovniku. Vi ste rekli da time onemogućavamo da se danas utvrdi dnevni red. Od 10 jutro se utvrđujemo dnevni red i radit ćemo dogod ga ne utvrdimo ili možda ga ne utvrdimo glasanje. Bože moj, postoji jedna i druga mogućnost. A da, možemo i na izbore, što se mene tiče, nije nikakav apsolutno problem. A to što poslanici neki nemaju strpljenja pa ne budu u sali, pa mi sada glasamo, oni to ne mogu da obrazlože, to je drugi problem. Znači, tačno u sali ima 138 poslanika. Da. Ja sam rekla da je došlo do zloupotrebe povrede poslovnika po članu na koji ste se vi pozvali, stav 8. Znači, poslanik Dušan Milisavljević je predložio da se dnevni red sednice dopuni tačkom Predlog zakona i izmenama Krivičnog zakonika. On nije ovde i stavljam na glasanje ovaj predlog. Izvolite. Ko je za? Samo polako. I vi ćete sačekati, pošto sva četiri predloga vaša su prošla. Jesu. Uzmite stenogram i nemojte stalno da vičete kako ste samo vi u pravu. Izvolite, stenogram tražite i onda se izvinite ako ste vi u zabludi. Koliko? Samo četiri za, protiv, niko i uzdržan. Niko. Zaključujem glasanje bez vike. Zaključujem glasanje, za je glasalo samo četvoro, protiv niko, uzdržan niko i konstatujem da nije prihvaćen ovaj predlog. Izvolite, Marinika Tepić. Zahvaljujem predsjednice i ukazujem na to da ste povredili, po mom mišljenju, član 107 Poslovnika o radu Narodne skupštine i dostojanstvo Narodne skupštine time što ste izneli malo pre netačne podatke.
Dok se utvrđivao kvorum, u više od 2 sata pokušaja poslaničke većine da uspostavi kvorum, vi niste predsedavali i možda, namerno ili nenamerno, imate propust u informisanju, kao i prošle nedelje, oko toga šta se zapravo dogodilo. U mikrofon, jer ste samo vi bili uključeni malo pre dok ste odgovarali kolegi Bošku Obradoviću, rekli ste da je 5 puta već utvrđivan kvorum na način na koji on to traži, a to nije tačno. On je tražio po poslednjem stavu člana 88, koji sam ja inače htela da reklamiram, znači to je stav 10, da se kvorum utvrdi prozivkom, na šta narodni poslanik ima pravo ukoliko postoji sumnja da je kvorum prethodno utvrđen na ispravan način. Nijednom se nije kvorum utvrdio, a kamoli 5 puta prozivkom. I to je ono što je kolega Obradović tražio, što bih inače podržala, kao i većina mojih kolega. Ja vas molim da ne obmanjujete javnost, jer imate privilegiju da je vama mikrofon uključen, a nama ne dozvoljavate da na to ukažemo. Vi niste predsedavali tokom prepodneva i možda ne znate da ni jednom se nije dogodila prozivka. Što imamo pravo da tražimo po članu 88 stav 10, ponavljam da budem potpuno jasna. I ja vas molim da ne ulazite u ocenu nečega čemu niste svedočili, čemu niste prisustvovali. Hvala. Vi niste prisustvovali kada sam pročitala vaše ime i predlog za dopunu dnevnog reda, pa vas nisam diskvalifikovala niti vređala. Nemojte ni vi mene, uzdržite se od toga. Znači, to što vi niste bili u sali ne znači da niste upoznati sa tokom sednice. Član 107 nisam povredila, želite da glasamo o tome? Član 107 ste rekli, da. Zahvaljujem. Znači, ovaj zakon, predlog zakona nije prošao, narodni poslanik, a to je, aha, dobro. Izvolite vi, Aleksandra Jerko. Molim vas samo, pa nema veze. Pa ne, dozvolite, nije problem. Član 27 koji vas obavezuje da ovu sednicu vodite kako vam poslovnik nalaže, a ne kako vama padne na pamet. Znate, mi sedimo ovde u sali i vidimo da poslanici non stop izlaze iz sale. I kada tražimo da se utvrdi ponovo kvorum, to je zato što smo videli da je 4 ili 5 kolega ili čak više izašlo iz sale, zato što stalno ulaze i izlaze i nemoguće je da kada, evo i sada ulaze i izlaze, pa molim vas, jel vidite, prosto ne može broj biti isti ako je neko izašao ili ušao. Molim vas da utvrdite šta nije u redu sa elektronskim sistemom, pa da onda prilikom svakog glasanja vidimo da li je broj prisutnih poslanika veći od 126 ili ćemo mi morati da tražimo prilikom svakog glasanja da se ponovo utvrdi da li ima 126 poslanika, jer očigledno da poslanici vladajuće koalicije nisu u stanju da sede i da slušaju predloge samo zato što vi ne pritiskate zvonce. Tako da narodni poslanici neprekidno izlaze iz sale i vređa nam inteligenciju da nas ubeđujete da se broj prisutnih poslanika nije promenio ako vidimo da oni non stop izlaze iz sale. Neka vrata su otvorena, non stop je cirkulacija, nemoguće da se broj ne menja. Tako da ili neka se popravi elektronski sistem za glasanje, ili pre svakog glasanja da utvrđujemo da li u sali ima prisutno više od 126 poslanika, jer drugačije prosto radimo nezakonito. Ja mislim da to nikom nije u interesu, da donosimo odluke, a da nemamo broj potrebnih poslanika da bismo odluke donosili. Kvorum imamo, član 27 nije povređen. Hvala vam što ste me opomenuli da ja vodim sednicu. Preći ću preko vaše malicioznosti da kažete vodim sednicu kako mi padne na pamet nešto. Svašta mi pada na pamet, ali mi ne pada na pamet da zloupotrebljavam poslovnik, a stalno traženje kvoruma bilo bi zloupotreba poslovnika. Narodni poslanik Dušan Milisavljević, koji nije ovde, predložio da se dnevni red sednice dopuni tačkom predlog zakona o dopuni zakona o zdravstvenom osiguranju. Stavljam na glasanje ovaj predlog. Ko je za? Trinaest. Ko je protiv? Nema.
Ko je uzdržan? Jedan. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 13, protiv niko, uzdržan jedan i konstatujem da nije prihvaćen ovaj predlog. Narodni poslanik Dušan Milisavljević predložio da se dnevni red sednice dopuni tačkom Predlog zakona o dopuni Krivičnog zakonika. Stavljam na glasanje ovaj predlog. Ko je za? Ko je za? Pitala sam ko je za, nemojte da remetite to glasanje. Znači, ne pokušavajte to. Ko je za? 9. Ko je protiv? Ko je uzdržan? Ne. Konstatujem, znači, za 9, protiv niko, uzdržan niko, konstatujem da nije prihvaćen predlog. Poslanik Dušan Milisavljević predložio je da se dnevni red sednice dopuni tačkom Predlog zakona izmenama i dopunama Zakona o radu. Stavljam na glasanje ovaj predlog. Ko je za? 11. Ko je protiv? Ko je uzdržan? Hvala. Za je bilo 11, protiv niko, uzdržan niko i konstatujem da nije prihvaćen ovaj predlog. Izvolite. Pa ja ću u skladu sa članom 88 da vas zamolim da utvrdimo kvorum. Zašto ovo tražim? Vi ste sada, kada se obavi glasanje, saopštite broj glasova za, broj protiv, broj uzdržanih. Svaki ovaj predlog je dobio većinu. Jel vi na kraju niste rekli koliko je glasova, odnosno koliko je poslanika prisutno? Jel tu informaciju nemate? Da bi mogli da konstatujete da neki predlog nije dobio većinu, morate da kažete koliko je poslanika u sali. Znači, vi ste sada obavili nekoliko puta glasanje, prebrojali ste 10, 11, 12, 15 glasova za, nijedan protiv, nijedan uzdržan i konstatujete da predlog nije usvojen. Znači, da predlog, da ako nije usvojen, mora da se zna koliko je poslanika u sali. I ja vas molim, znači, lepo kaže, ja imam pravo, mogu da tražim svaki put, na svakom glasanju, ako sistem za elektronsko glasanje ne radi, tražim utvrđivanje kvoruma prebrojavanjem narodnih poslanika. Član 88, stav 8. Hvala. Stav 8. Predsednik Narodne skupštine može da odluči da se kvorum utvrđuje prebrojavanjem narodnih poslanika. U drugim slučajevima nisam to odlučila. Hvala. Znači, ovo je klasična zloupotreba povrede poslovnika. Jer ovo bilo? Ne, neću opomene, nema problema, pa svima je jasno o čemu se ovde radi. Narodni poslanik Dušan Milisavljević, pa o čemu da se izjasnimo? Pa nemojte mi vikati sram vas bilo. Nemojte mi vikati tako, nemojte se ponašati na najgori mogući način kako se ne ponaša ni u kafićima. Više, u kafanama. Kako, šta ste rekli, sam magarac? Zahvaljujem se, stvarno. Zahvaljujem se, poslaniče, evo, prvi put u životu joj čujem da sam magarac. Pa stvarno, hvala. Pa stvarno. Ali izdržat ću i to, idemo dalje. To stvarno nema smisla. Narodni poslanik Dušan Milisavljević predložio se dnevni red sednice dopuni tačkom Predlog zakona izmenama i dopunama Zakona o zdravstvenom osiguranju. Stavljam na glasanje ovaj predlog. Evo, sad sam magarac. Zaključujem, izvinjam se, za je glasalo koliko? 14, je tako. Protiv? Niko je uzdržan? Niko. Hvala. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj predlog, utvrđeno je. Prisutni, koliko je? Mnogo. 136, a to i znate. I nikada nisam čitala i kad je radio elektronski sistem. Za je glasalo 14. Vi ste mi rekli da sam magarac, uzdržite se od komunikacije sa mnom. Protiv niko, uzdržan niko. Nije važno, ma mogu ja da budem sve. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj predlog. Samo napred, nije problem. Narodni poslanik Balša Božović predložio da se dnevni red sednice dopuni tačkom
Predlog zakona o izmenama Zakona o glavnom gradu. Balša Božović nije ovde i stavljam na glasanje predlog. Ko je za? Da li neko želi da podrži njegov predlog? Koliko? 9 za, protiv, niko, uzdržan, niko. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj predlog.